Čemu služi srce? Srce služi da se sanja, srce služi da se setiš, srce služi da se druži i kad padaš da poletiš. Dok ga imaš i ti traješ. Srcu ništa nije slično. Srce imaš da ga daješ i poklanjaš nesebično. Srce služi da svet gradiš i priznanje drugom odaš. Srcu svašta smeš da radiš, samo ne smeš da ga prodaš. Srce služi da postojiš, srce te ka vrhu šalje, srce služi da se bojiš, ali da ipak ideš dalje. Moraš napred i kad boli, kad njegove vatre plamte, zbog srca te neko voli, po srcu te ljudi pamte. Srce služi da se bori, na nedaću da se svikne. Srce može da izgori, ali iz praha i da nikne.